sad opet? Gazdilija, pomagaj! Herr oficir, on je Slovenac, ima papire, ima ausweis. Verschwinden! Ja sam slovensko, ja ne preželjaju! Kuda me vodaju? Gazdilmajo! Pomagajte, Gazdilmajo! Eto ga, ode cigojner di mu je i mesto. U konc logor. Aj, gdje ti govna znaš? Pa kaj, ovo se trebalo desiti prije ili kasnije. Nekoga je drukal da nije Slovenac, a iskreno, da to nisi ti. Ja bi ga drukal još i prije. Opet ti kažem, jedi govna. Nego, možeš ti nabaviti onaj viski. Jel dobro pita? Dobro je gazda pita. Samo nije meni do pita. Znaš ti šta će biti sa Durmiš sada? Pa ti ne znaš. Ne znam gazda ništa. Samo su mi rekli da me Nedi vodi u 11:00. Gdje? Pojma nema. Pa da malo prošetaš, da noge protegneš. Vidi, Durmiš, ja sam nekoliko puta pričao sa Herr Schillingom. Što sam mogu u ratu, radio sam. On meni kaže, Hilmija, kad se streljanje jednom zakaže, otkazivanja nema. Pa jes, pa Švaba je tu. Gazda, kako je crno streljanje? Durmiš, dragi, ako ti šta znači, od mene ti je tabuti dvojica hođa za dženazu. Halalo su. Gazda, pa kako streljanje? Durmiš, moram obići da vidi mogu spast Vasino duplje. Pa gazda, pa kako crno streljanje, gazda? Gazdilija! Gazda!